Pogotovo kad je ova predstava u pitanju, uvek smo jako uzbuđeni i što bi rekao moj profesor, ljudi se dele na uzbudljive i na uzbuđene. Šalim se, mi smo jako uzbuđeni i volimo ovu predstavu i svi se jako zabavljamo. Evo, malo pre smo imali tonsku probu i na svakoj toj probi nešto novo iskoči, da li od strane muzičara, da li od strane nas i nijedno igranje, ali verujem, apsolutno nijedno igranje nije isto. Sve nam, vrlo nam publika na neki način diriguje ritam, nekad znamo i da otrajemo, nekad smo tačni u minut, ali divna predstava, divna jedna ekipa ljudi i onako, baš smo postali onako jedna velika porodica. I orkestar na sceni, i balet na sceni, i muzika, i ples, i gluma, i duhovite scene, komične scene, i dramske scene. Zapravo je to skup svega onoga, svih tih nekih, kako ja kažem, alata koji su nama važni za ovaj posao. I telo, i pokret, i glas, i dikcija, i disanje, i kondicija, i trening, sve. Ja mislim da je nama ovo, ako se ne varam, treća godina. To nam je treća godina igranja, ako bi sad će nam biti, nisam baš sigurna. Pa divno je, divno je. Prvo je bilo vrlo zahtevno i odgovorno igrati musical, pogotovo što je meni ovo prvi musical u životu i nekako mene zovu Štreber, jer ja dolazim u pozorište 4-5 sati ranije pre predstave, ja volim da se zagrejem, da probam sa plesačima sve to kako treba, tako da velika odgovornost. Ipak, ne samo ova predstava, generalno moj kolega, divni kolega Dejan Cicmilović, s kojim sam imala tu čast i privilegiju da igram u Ani Karenjini, u kojoj igra on Karenjina samog, je rekao, toliko imam glavnih uloga iza sebe i užasno je teško nositi na svojim plećima čitav ansambl, jer glavne uloge uglavnom vuku celu ekipu i oni nekako prate nas. E pa tu se i vidi, vrlo puno puta se vidi kad smo u kom stanju mi, kada se uspori predstava, kada se da na tempu, tako da velika odgovornost, a velika odgovornost i zbog same publike, jer prosto oni ne smeju da vide sve to što se dešava iza scene.